Znači, jako se mora voditi računa koja vrsta namirnice i u kom periodu dana ih treba uneti i naravno da sasvim drugačiji opet način ishrane je. Ta zadnja nedelja je u stvari najbitnija, ta zadnja nedelja je u stvari nedelja koja odvaja većite šampiona od većito drugih, znači tu ako pogrešite onda možete da upropastite višemesečni rad. To je to kada se stavlja šlag na tortu. Da, da. Malo pre ste spomenuli da su vam zamerili, odnosno da su vam branili da pijete vode. Ako uzmemo u obzir činjenicu da se mišić sastoji od 70-80% vode, ovisno o tome koliko je utreniran od starosnog doba i od načina ishrane, a 20-30% je suva materija, od koje je 18% belančevina. Šta je tu sada prevashodno? Tečnost ili suve materije, odnosno te belančevine, vitamini, minerali, proteini? A vidite, metabolički procesi se ne mogu odvijati bez prisustva vode. Prema tome, podjednako je važno sve. Sada ste rekli, jako ste lepo rekli, mislim, ja znam dobro da slušam. Rekli ste, zavisi od starosne dobi. Pa upravo to, zbog toga naš organizam, znači kompletan organizam, ali i naš spoljašnji izgled je prvi znak našeg starenja, odnosno ruiniranje našeg organizma su prvi znaci starenja, što opet zavisi od osobe do osobe, opet od one fizičke aktivnosti i od načina života. Znači, imate vi osobe koje su nekim 30. godinama ili 35. godinama i izgledaju zaista veoma fizički, znači spolja gledano, vizualno gledano, izgledaju stare. I imate obrnuto, imate ljude koji su izuzetno mladojki i jednostavno, baveći se ovim sportom, ja sam izgubila te kriterijume, tako da kada me neko pitaš, pa koliko godina ta osoba ima ono što ja kažem, ne znam. Tu sad stvarno, mislim, ne dajem nikada svoj sud, jer gledajući ljude koji se bave ovim sportom, mogu jako da pogrešim, tako da uvek se ograničavam. E sada, znači, dobro ste rekli, kada je u pitanju starosna dob, u stvari mišići dehidriraju, gube tu tečnost, tu kvalitetnu, znači gubimo na kvalitetnoj težini, ne unosimo dovoljno gradivnih materija, nema obnavljanja mišićnih ćelija i zbog toga u stvari oni znači imaju i manju količinu vode se drže u sebi nego recimo kod osobe koja je utrenirana bez obzira na starosnu dob. Znači vi imate devojčice 16-17 godina, izuzetno mršave, ali su jednostavno toliko atrofirali su mišići da kad hoda, podigne ruku, to jednostavno, ja ću baš tako, znači, da se izrazim banalno, sve visi, trese, mlokavo je, znači, i onda one to poistovećuju i to je strašno, što sada one to poistovećuju sa gojaznošću, kaže, mora da se mršam, vidi kako mi visi, a ne može da shvati da je ona već previše mršava i to što visi nije, ne visi zato što je gojazno i što je to sala, nego jednostavno visi mišići jer su atrofirali. Ali to je verovatno atrofija koja nije izazvana nekom bolešću, jer poznato je da atrofiju izaziva pored fizičke neaktivnosti i rigorozna dijeta. Naravno. Pa zašto je rigorozna? To je sada ono malo pre što nekada treba da se unose, znači, i sve četiri hranjive materije, sve četiri grupe namirnica. Upravo zbog toga vam govorim, znači, rigoroznim dijetama, ono kada ste mu rekli koliko procenata vode ima u težini, u mišićima. E pa to je ta težina, znate, kada se pridržavaju tih dijeta, tipa gladovanja, znači, i stane na vagu i kaže, ma da, kao, nema veze, ja sam gladovao i gladovao sam, ali ja sam za nedelju dana izgubila 10 kg. Mislim, to je katastrofa, strašno. Mislim, ne postoji način, ne postoji zdrav put, znači pravi način da se za tako kratko vreme izgubi tako velika količina masnih naslaga. Znači, nisu izgubili salo, naprotiv, učinili su mu samo uslugu. Salu su učinili uslugu i dozvolili mu da se ono nesmetano još više širi i još većom brzinom, nego su učinili magareću uslugu sebi, svom telu, svom zdravlju i svojim mišićima, jer u stvari tih nekoliko kilograma kada stanu na vagu, to je u stvari izbacivanje te kvalitetne vode iz mišića, jer jednostavno nejelom došlo je do izbacivanja, znači nema natrijuma, nema unosa dovoljno količine kalijuma, nema šta da drži tu vodu da vezuje i prvo što dolazi znači je izbacivanje tečnosti najpre putem mokraće, znači tu se velika količina izbaci i je, znači tih nekoliko kilograma, samo par dana gladovanja je u stvari ta kvalitetna težina tu koju nisu smeli da izgube, jer u stvari je mišić taj koji će da razgradi to stalo i da ga istroši kao energiju, ono ne može da nestane ovako. To je u stvari poslednje sredstvo koje neki sportisti pred nastup koriste, takozvane dijaretike, da bi se rešili viška tečnosti, da bi postigli određenu težinu. Gospođo Šipka, da vas pitam, vi pored toga što ste uspešna žena u poslu, uspešan sportista i to veoma uspešan sportista, vi ste majka i domaćica. Jutros kada sam vas zvao da se dogovorimo za termin za večeras,
Našao sam vas na pijaci. Šta ste radili na pijaci? Pa mislim, pa sve što rade i druge žene, mislim, ono domaćica, znači ja sam, svako jutro sam na pijaci, to svi me već znaju. Ovaj, naravno, znači kupujem namirnice, potrebno što mi je potrebno za kuću i tako, i veoma često svratim baš tu, ta italijanska gde je. Ovaj, pošto mi je jedan od hobija, u stvari moja potreba, jer ja zaista ne mogu, jako teško ovaj, mogu da nađem neke odeljne predmete za sebe. Ne zato što sam ja i upravo sam poslednje vreme sklona tome da komentarišem da toliko ima devojaka, žena, koje su mnogo, da kažemo, ono, uslovno veće, znači obimi su im veći. Ako dozvolite samo trenutak jedan, ja sam upravo to hteo da bude moje sledeće pitanje, ali ste me preduhitrili, pa samo da, ovaj, ako mislimo isto, pored toga što ste domaćica, vi ste i krojačica sama za sebe. Kako sami sebi uzimate meru, obzirom da koliko sam ja načuo neke podatke, već 10-15 godina vaš struk je 56 cm? 58. 58, dobro, ja sam vam malo... Pa znate šta, mislim, ovaj, oni koji su imali priliku tu da mene vide kako ja to radim, su se... A koliko zaista... dugo je 58 godina, prosti? 58 cm. Pa pa dobro, mislim, znam da tajš jedan koji sam još u srednjoj školi nosila, znači i dalje ga ovaj, nosim, možda jedna rupa još manje, ali ovaj, to mi je struk kada sam imala 49 kg, to kada sam smršala posle prvog porođaja i smršala sam znači na 49 kg, imala sam 58 obim struka i sada imam 23 kg, 24 kg više nego onda, ali obim struka mi je ostao isti 58. Svaka čast. Znači, morate, to je ta kvalitetna težina, znate. Sada kad biste vi nekom rekli, ona je visoka 1,68 i ima 73 kg, ona si bih rekao, ja, ali ta debela. Mislim, znači, ta težina, u stvari, iz čega je ta težina? Da li je su masne naslage, pa je to, zamisli sad mene sa 1,68, da recimo da sam gojazna, da imam 74 kg, bila bi zaista ogromna. I mnogo bi lakše našla za sebe ove delove garderobe, ovako sam prinuđena da moram da šijem. Dobro, pa i to je umeće. Dragi gledalci, za vas, ukoliko želite da se uključite u naš program i postavite neko pitanje na našoj cenjenoj gošći, gospođi Šipka Biserki, otvoren telefon u studiju je 041-150-258. Izvolite slobodno, naša gošća će vam veoma rado odgovoriti. Gospođo Šipka, ovaj, kada ste bili u tim takmičarskim fazama, vi ste istovremeno bavili se i domaćinskim poslovima, radili koli. Da li ste posebno pripremili hranu za sebe, koja je adekvatna za postizanje top forme u vašem sportu, a na neki drugi način za ostale članove domaćinstva, ili ste pravili za sve jednaku hranu? Da li ste na neki način po režimu ishrane bili odvojeni od porodice? Pa jesam, ali ne... U globalu, onako 100%, znači nisam nikada. Ja sam, ovaj, što se tiče ishrane, znači uvela sam taj režim zdrave hrane u svojoj porodici. Kad kažem zdrave hrane, znači način pripreme te iste hrane. Naravno da se moja ishrana razlikuje u tom pretakmičarskom periodu od njihove i da mi se stvarno bi bilo sad strašno da ja prisiljavam njih da oni jedu kuvanu piletinu ili junetinu i da jedu salatu, znači bez začina i tako, mislim da jedu na svaki dva i po sata ili da unose tu količinu tečnosti, znači ja nisam unosila neku količinu tečnosti zato što sam ja to, zato što to tako treba i zato što ja to tako moram da radim. Znači ja sam samo radila, slušala sam svoje telo, svoj organizam i davala sam ono što je on traži u datom momentu. E sada naravno, znala sam sebe da disciplinujem, da ne kažem, ja slatkiše ne volim, slatkiše u tom smislu, znači čokolade i tako dalje. I ja volim slatkiše, odnosno croissant recimo volim, znači tako neka testa volim. I, ovaj, i sada nisam sela, kažem, e pa sad jednostavno moj organizam traži kroasana i sad ja moram da pojedem 2-3 kese kroasana jer mi to traži. Znači, nije tačno da mi to traži. U slučaju da mi se tako nešto desi, da osetim potrebu za nekim prostim šećerima, odnosno za nešto što je slatko, da unesem u organizam i onda znam šta mi se dešava i znam da sam u jednom momentu pogrešao i u tom momentu ću recimo, u stvari u jednom trenutku, ono što sam vam rekla, znači da je jako važno kad šta unosite u organizam. E, znači ja sam zakasnila sa ugljenim hidratima, sa složenim ugljenim hidratima i onda naravno da neću u tom trenutku, ako su pretakmičarske pripreme u pitanju, uzeti ni kolač, ni čokoladu ili tako nešto, nego ću jednostavno uzeti
voće koje je opet prost šećer, ali u svežem obliku i ima znači više odlike vlaknastih ugljenih hidrata nego prostih šećera, tako da ću taj moment, znači tih 10-15 minuta koliko mi je potrebno da poguram, znači da podignem nivo glikogena u krvi, to uraditi da bih odmah, znači istovremeno pojela i ugljene hidrate tipa pirinča ili krompira ili zobenih pahuljica, jer one se sporije razlažu, ali su zato idealne, zato što stalno dotiraju, znači u malim količinama snabdevaju moje telo, odnosno moje mišiće sa energijom. Hvala vam lepo, hoćemo da pogledamo još neke fotografije, da prokomentarišemo to, molimo režiju za naredne fotografije. Da, evo, ako ja se bavim malo i ekstremnim sportovima na vodi, to je opet sa jednog letovanja, i ovo je... Surfovanje je to bilo malo pre, evo. E, ovo je sa jednog takmičenja, mislim, ne profesionalno, nego amaterskog, ali ovaj, tako, mislim, ljudi se obično slikaju sa mnom, pa je to opet tako jedna. Ovo je opet, znači, sa letovanja. A zašto su, mislim, nisu toliko bitne te slike sa letovanja, nego jednostavno tada sam u kupaćem kostimu i tada se može videti da tu nema ništa, da to nije ništa preterano, kada je jedno sasvim normalno, mislim, normalno, šta je sad za nekog normalno ili nenormalno, ali znači jedno telo, evo recimo, ovaj, to ja kao prava domaćica s trubačima. Da, samo domaćica drži varjaču, ne drži dajre. E, pa ja sam prvo zapržila, pa sam onda... Dobro. Da, eto smo i moja čerka i ja, na jednom letovanju. A koja je čerka od te dve nosice? Ja, pa nemojte. Ona sa kapom, u belom kupaćem sam ja, ona malo manje je, malo niža je moja čerka. Ovo smo suprug i ja na jednom letovanju, opet. To sam opet tako jedan. E, malo bih se zadržao kod ove fotografije. Ova fotografija mene strašno podsjeća na jednu scenu iz jednog filma, svima vama poznatog. Podsjeća me na jednu fotografiju, odnosno scenu iz filma gde Marilyn Monroe ima neku sličnu pozu. Da li vas je možda ta scena sa Marilyn Monroe... Ja, pa nije. Naterala da se ovako ne znam ni ovaj, ne znam ni koja je to poza, ni, ja sam gledala samo jedan film sa njem. Sećate se kada... Crvena, u crven, damo crveni, ne znam više. Kada Marilyn Monroe stoji ispred, iznad u stvari jednog šahta, iznad metroa i metro prolazi i duva iz tog šahta vazduh i njoj se podiže haljina i ona pridržava haljinu. To je čuvena njena fotografija. Ja tu nisam pridržala haljinu, uvek haljina uska, nisam imala šaht ispod. Ne, da. nije me ovaj... Zaista možemo još ovaj... Možemo dalje. To je opet tako malo druženja i šale na letovanju. Evo to isto. Ovo su sve fotografije, dragi gledalci, koje ilustruju kako... I to je, mislim, fotografija od pre godinu, dve i tri, recimo, ništa... Kako ovaj, naša gošća u stvari izgleda i da se pokaže kvalitet svega onoga što je postigla svojim radom i svojim vežbanjem i sportom kojim se bavi. Gospođo Šipka, mogli bi malo da se dotaknemo i mišića, onog što je u stvari poenta u svemu ovome, čime se vi bavite. Obično se u vašem sportu tretiraju određene grupe mišića po grupacijama, tretiraju se mišići, odnosno radi se na poboljšanju kvaliteta i na obimu mišića vrata, ruku, podlaktice, nadlaktice, grudi, trbušnih mišića, leđnih mišića, grudnih mišića, ovih mišića na kojima sedimo, natkolenice i potkolenice. Da, mišići lica, šake, prstiju, stopala, ti su već malo manje zapostavljeni, ali malo manje zastupljeni, ali ovi su baš u intenzivnoj obradi. Jedan ne može lice. Da. Pa recite nam ovako, ukratko ako možete, koje su to grupe, odnosno koje su to vrste vežbi za vratne mišiće, za ruke, za grudi, nešto na tu temu? Pa ovako je, mislim, rečima je to dosta teško ovaj, ispričati koje su vežbe za koje delove tela. Jedino što, mislim, ono čega bi se ja najviše dotakla kada je u pitanju, znači, isključivo da krenemo prvo od zdravlja. Ono što bih preporučila svim našim gledaocima, kada je zdravlje u pitanju, da je jako puno povedu računa, znači pričali smo o ishrani, unosu vode, bar smo se dotakli, ali donji deo leđa i trbušni zid su najvažnije dve mišićne partije za naše kompletno držanje. Verujte mi da kada to atrofira, kada to oslabe,
taj deo tela, znači ta sredina, onda dolazi do jako velikih problema svega ostalog. Znači onda dolazi polako počinje u poremećaj i na kičmenom stubu, dolazi do nekih tegoba kada je u pitanju trbušna duplja, znači organi za varenje, i onda to naravno da počinje i ostali deo tela, ali to je deo tela najvažniji, znači kada je u pitanju zdravlje, i deo tela koji najlakše strada, najbrže strada u stvari, zbog naše opet fizičke neaktivnosti, jer koliko god mi bili neaktivni u toku dana, opet koristimo malo ruke, malo noge, pomeramo, pa i od naše profesije zavisi položaj ruku, neko više stoji, neko manje stoji, neko kreće rukama, ali zaista taj deo tela, znači sedalni deo, odnosno stomak i donji deo leđa su, pogotovo sada u eri svih ovih i kompjutera i takvih radnih mesta gde smo sve uradili da ne olakšamo sebi, nego da ubrzamo proces rada, proces zarađivanja novca, a u stvari smo strašno puno uništili svoje zdravlje, ne život, nego svoje zdravlje. Dragi gledalci, ukoliko želite da se uključite u program, za vas otvoren telefon u studiju 041-150-258. Ukoliko želite da dobijete podatke, gospođa Biserka Šipka ima sopstveni bodybuilding klub i sopstveni fitness centar, ili kako se to već zove, koji veoma uspešno radi, koji je veoma kvalitetno opremljen. Sve podatke u vezi toga moći ćete da dobijete već nakon ove emisije na naš telefon u studiju, odnosno u upravi 520092. Imaćete kontakt sa Biserkom ili podatke gde se nalazi klub i kontakt telefone ukoliko želite da se učlanite ili da potražite pomoć ili savjet. Gospođo Šipka, možete li našim gledalcima pojasniti, a ni meni to nije jasno, zašto i na koji način dolazi do zamora mišića i zašto se mišić nakon nekog perioda mirovanja ponovo povrati u funkciju, odnosno u jednom momentu ne možete više, pa onda sednete, odmorite se, pa možete dalje. Super. Evo, prvo sad ukratko ću da to objasnim. Znači, u pitanju je ATP, adenozin trifosfat, to je direktan izvor, energetski izvor mišićne ćelije. Pri fizičkom naporu, znači, on se jako brzo troši i za razliku od aerobnih treninga, znači, gde ima vremena, znači, ne troši se tako brzo, jer nije u pitanju snaga, nije u pitanju sarađivanje nekog opterećenja, sad nije bitno da li je to u pitanju bodybuilding, fitness ili neki drugi sport, ali tu gde je potrebna snaga, tu dolazi do brze potrošnje, znači, i dolazi do, znači, taj ATP prelazi u ADP i onda normalno tu je sada kreatin, koga ima inače u crvenom mesu, zato je ovaj crveno meso, ja onako toplo preporučujem, kad kažem crveno meso, mislim na juletinu, teletinu, konjetinu i tako dalje, sva ta, znači, on sadrži u sebi kreatin i taj, naravno da postoji suplement u obliku kreatina, on predaje tu svoju jednu fosfatnu grupu ADP-u i on ponovo prelazi u ATP. E sada, znači to je sada ono kratko pitanje zašto dolazi do zamora mišića. I naravno da je znači potrebno to. E sad opet tu je voda igra veoma značajnu ulogu i upravo taj kreatin, on vuče vodu u ćeliju. I opet jedna veoma pogrešna konstatacija, da tako kažemo, zašto kreatin, mislim, on vuče vodu i ne postiže kao ta izražajna separacija, ta duboka definicija, tako što je kod nas bitna. Kreatin fosfat ne koristi, monohidrat u stvari, on ne vuče vodu u potkožno tkivo, znači u međućelijsko tkivo, on vuče vodu u samu ćeliju. I na taj način, u stvari, indirektno taj kreatin povećava volumen mišića, odnosno masu, a što je veći mišić, to je i jači. Znači, opet da se vraćamo na tu energiju, na taj adenozin trifosfat i adenozin difosfat koji on prelazi, znači brzo u trifosfatnu grupu kada dođe do te potrošnje, to je taj zamor mišića. Ali sada se vratimo na ono što sam rekla da je super pitanje. Svi kažu ovako, ja neću da idem u fitness centar, neću da idem u teretanu, neću da idem sa opterećenjem i neću da budem ogroman i neću da budem kao Šipka. Šipka nije ogromna. Pa ali to oni tako misle da jeste. Ja onda se obično našalim, tako da mi tako dođu gospođe ili muškarci koji ih ima, kaže, ali ja ne bih da budem toliki, a ja kažem, pa ti si sad već dva put veći od mene. I tamo gde ne treba, jeli. E sada, znači, sve što radim u teretani je razgradnja. Znači, tu nema izgradnje mišića. Od toga šta smo jeli pre toga, šta ćemo jesti posle toga, kako ćemo se odmarati, naravno, 24 časa do sledećeg treninga, od toga zavisi da li ćemo
dobijati na mišićoj masi, znači da li ćemo uvećavati mišićnu masu, da li ćemo je održavati ili ćemo na daj Bože doći, ili će na daj Bože doći do razgradnje mišićne mase. Znači, od tih stvari, znači odmor i ishrana su izuzetno bitni, nije samo stvar treninga, da je u pitanju, recimo, evo konkretno kada je u pitanju znači bodybuilding, da je u pitanju samo trening, mislim da bi meni bila zaista pesma. E sad, problem je u tome što ja nemam baš puno vremena za neki adekvatan odmor i onda naravno, mislim, ja, videli ste malo pre onu fotografiju, znači volim i da se družim i tako da sa ljudima koji su mi dragi, sa svojim prijateljima, da tako i sednem, a to obično kad sednem, ja ne mogu da sednem pre 11, pola 12 noću, uveče, znači, onda to se redovno onako završava u 2, 3, 4, 5 ujutru i onda imam samo 4, 5 sati spavanja i onda opet, znači, dolaze one svakodnevne obaveze i kuvanje, pranje, peglanje, šivenje, nabavka, rad u teretani i još, recimo, obaveze i u Savezu Vojvodine i oko organizacije takmičenja i, mislim, još hiljadu drugih obaveza koje su ustao. Znači, meni nedostaje taj adekvatan odmor. Sve drugo mogu da uskladim. Vama očigledno nije dosadno u životu? Nikako. Neko bi želeo da živi takvim tempom, a neko to ne može da izdrži. Izgleda da ste se vi tu pronašli i da uspevate da postignete i da udovoljite i obavezama kao majka, i obavezama kao supruga, i obavezama kao domaćica, a i profesionalnim obavezama. Pa znate šta, energija se ne gubi, ona se ne troši, samo se pretvara iz jednog oblika u drugi. I mene moj pokojni otac i uči o tome, u stvari nas je petro dece, ja sam najmlađe dete od petro, znači dece koliko nas ima, sve nas je gurao ono, u sportove i između ostalog on je to tada još znao da kaže da je energija je jedno čudo i ako mi nju ne budemo trošili, on se pogrešno izrazio, ako ne budemo nju trošili i usmeravali na pravi način da će ona nas istrošiti. I upravo je to, ja samo svoj energetski potencijal, znači što ja više radim, što se više krećem, ja sam utreniranija, znači ne samo u sportu, nego u svakodnevnom životu, mnogo sam izdržljivija i naravno da je jako dobro što ja tu svoju energiju usmeravam onako pravim kanalima, pa naravno da, zamislite sada kad bi samo radila, ne bih imala ta sitna zadovoljstva, znači ta druženja, a zaista mi je zadovoljstvo da se družim, zaista mi je, u stvari, najveća relaksacija i odmor mi je taj aktivan odmor proveden u društvu ljudi koji su mi dragi, koje ja volim. I ja ih sve ovom prilikom poznajem, oni znaju koji su ti, mislim, koji su ti sa kojima ja provodim, onako, do jutarnjih sati. Kome je upućeno, prepoznaće se. Da. Gospođo Šipka, želeo bih još, imamo nekih par minuta vremena, želeo bih još neposredno pred kraj da vas pitam koliko bavljenje vašim sportom može da ublaži i da doprinese otklanjanju tegoba izazvanih stresom? Jako puno, verujte mi. Vidite, ono što sam rekla na početku, znači prvo, a i sad što sam rekla, znači kanališem svoju energiju na prave načine. Znači najvažnije je da, pa u ostalom verovatno se tako isprovode te terapije u tim nekim, nazovimo ih, centrima ili već sanatorima i ne znam ni ja, znači omogućiti pronaći kod čoveka ono što najviše voli, što mu najviše prija i usmeravati ga da, znači da svoje misli, odnosno usmeravati ga, omogućiti mu da svoje misli usmerava na nešto, da kažemo, neki rad koji će dati rezultate, koji će rezultati opet ispuniti tu osobu. E sada, zna se da, mislim, to je opšte poznata stvar i da to i znači i psihijatri i psiholozi savjetuju da na psihički stres treba delati kontrastresom, a kontrastres je stvari fizički stres. Prema tome, verujte mi, koliko god ja imala naporan dan danas i koliko god taj dan bio stresan i koliko god bila umorna, ja znam da će moj san biti užasan, da će biti nemiran, da će biti košmarnih snova i ko zna šta, ako ne odtreniram. Znači, bez obzira što sam iscrpljena, znači fizički i psihički, fizički zato što sam premorena, a psihički možda sam imala neku situaciju koja me na trenutak ne izbacila iz koloseka ili to se meni retko dešava, ali to kad se desi, onda je zaista, onda kako bi neki opet rekli koji me dobro poznaju, koje me ne poznavao, ni pa kao mu neće teško pasti. Znači, trudim se da u tim momentima uradim nešto, prvo nešto što volim, nešto što će mi dati rezultat i jednostavno, znači, tip, ovakav tip treninga, ja kada, znači, i pored toga što sam umorna, ako sam bila pod stresom tog dana, ja ću sigurno odvežbati i to ću tako dobro odvežbati, verujte mi da ponekad, jer bez obzira na sve tu dolazi, znači, adrenalin skače, ste pod stresom, i onda odvežbam mnogo bolje, odnosno, mnogo mi je intenzivniji trening nego, recimo, kada sam onako
imala super dan, pa možda bio mi super pa, ne moram danas baš ni da vežbam, jeli. I verujte mi da onda zaspim kao jagnje i onda me više ništa ne može iznervirati, ništa me ne može ne raspoložiti, nema tog problema koji je za mene nerešiv i nema veze taj problem nek sačeka, to ćemo mi sutra, onda mi je dovoljno da, opet kažemo, da se nađem sa svojim prijateljima u tako nekom prijatnom ambijentu, može i u kućnom, nema veze, često se i tako družimo, mnogo čak i češće nego na, ovako na javnim mestima i ovaj, zaista sam onako opuštena 100%. Znači, opet se vraćamo na ono, na svaki psihički stres treba delovati kontrastresom, to je fizički stres. Pa pogledajte, mislim, i svakodnevno života koliko puta ste bili u takvoj situaciji i onda možda se i vama to desilo, ako ne rukom ili glavom, da ste bar nogom šutnuli nešto onako i tu ste se ispraznili, jeli? A bolje da se ispraznite tako, znači bolje da se ispraznim tu, nego da recimo budem nervozna, nezadovoljna, da budem ona, znate, da kažemo nađak baba koja će deci stalno što da prebacuje. I da, i to je isto nešto što je jako ovaj, važno za roditelje, pogotovo za majke. Jer koliko god se mi u životu bavili i ne znam kakvim zanimanjima, u stvari kakvim poslovima se u životu bavili, gotovo nijednoj ženi neće promaći, znači neće izbeći tu, kako ste vi rekli malo pre, varjaču, usisivač, metlu i takve stvari, pa i pelene i ostalo. I onda jednostavno, ako ne preduzme ništa na tom polju, jednog dana će se život svesti na to kuvanje, pranje, i bez obzira na to kuvanje i pranje, koliko god mi radili, spremali, uvek u kući možete non stop raditi, 24 sata da radite da nikad ne završite, znači tome nema kraja. Ali zato, i onda ćete vi recimo, ne vi, nego recimo, evo sad, ja kao žena, da kažem, sad ću ja da se odmorim, da ću da sedem ispred televizora, da pogledam neku od španskih serija ili nebitno, mogu da pogledam nešto drugo, nešto što mene interesuje. I da onda, recimo tako prolazi dan za danom, i jednog dana kad se sve to u meni nakupi, onda ću da sedem i da ću da počnem da optužujem svog supruga, on je kriv za sve, što je moj život takav, znaš kako sam ja bila dok tebe nisam uspela, dok se nisam udala za tebe, pa onda svoje deci će da prebacuje, ja sam ovako izgledala, ja sam ovakva bila, ja sam ovoja, a to je sve zbog vas, zbog, znači, ne treba kriviti, nije okruženje, nikada nije okruženje krivo, krivi smo mi sami, sve je u nama, sve je u našoj glavi i od nas zavisi kakva ćemo osoba biti i koliko će to naše okruženje kako da nas prihvati, da li ćemo biti omiljeni i uvek dobro došli u neko društvo ili će ga, jao, nemoj samo nju, molim te, mislim, ajde večera ćemo da... U dve reči rečeno, kad se umoriš psihički, odmori se fizički. Tačno. I da, i posle takvog jednog fizičkog napora, ja onda lepo sednem ovaj, za mašinu, još sašijem nešto i onda vidim da se tako divim svom rezultatu rada. Pa lako je vama da šijete stano kad imate uvek iste mere. A to nisam rekla, rekli ste kako ja uzimam sebi mere, ja ne uzimam mere, ja ovako stavim materije, kažem odliću malo ovako, ovako, pa onda stavim na sto, pa tako sečem, pa i ja tako, znači, tokom samog šivenja ja osmislim kako će to na kraju da izgleda i to se hiljadu puta ovaj, promeni. Znači, sama šta biste, kreacija na kraju. Šta biste ovaj, poručili našim gledalcima za kraj? Pa, evo ovako. Znači, da se bavi fizičkom aktivnostju, bavite se, nema veze sa čime. Ne mora to biti, sada da ne bude, sad ta biserka šipka, ona je bilerka, pa sad mi moraju svi u teretanu. Tam vam posao, ne morate svi u teretanu. Ali nađite svaki dan, bar pola sata. Kažem, svaki dan, bar pola sata. Ako možete sebe da natrate, onda možete i 3-4 puta nedeljno po sat, sat i po ili recimo svaki dan po jedno sat vremena da uradite nešto lično samo za sebe. Znači, ta fizička aktivnost će vam pomoći da budete mnogo kreativniji u životu, mnogo miljeniji prvo od onih svojih najbližih. Vidjet ćete, znači, i vaša deca će vas gledati drugačijim očima i volat će da provode više vremena u vašem okruženju. Evo, recimo, pre neki dan je moj sin došao i rekao meni, pošto on zna da ja to volim, on baš i ne voli, ali ajde zbog mene, kaže, mamo, ćemo da bacimo jedan džan. Znači, i oni će vas drugačije gledati, više će sa vama pričati, više će vam se poveravati, bit ćete drugari sa njima i to je nešto što je u stvari najlepše kada je u pitanju porodica. Znači, bar pola sata fizičke aktivnosti i naravno pripazite na ishranu. Ne treba da budete, kažem, maskete, ja imam svoje dane i ja imam dane kada, rekla sam, znači da volim i domaću kobasicu i volim paprenu i ljuto i gurman sam, znači ne možete kažete, ali ja volim da jedem i ja volim, ja strašno volim da jedem, zaista volim da jedem. Ali jednostavno, taj dan kada odlučim da tako jedem, znači da sebe počastim onim što volim, a što nije zdravo, ja onda sutradan sebe nateram da bude malo fizički u stvari mnogo aktivnije, znači da anuliram ono što sam juče pogrešila i to je u stvari kada je u pitanju su masa nasve, kada je u pitanju suvišna težina
ali ona nekvalitetna, znači nema matematike, nema računa, unos i potrošnja. Dozvolite sebi, najedite se, pojedite ono što volite, ali sutra i taj isti dan natrete sebe da to i potrošite, znači nemojte nikad dozvoliti da više unosite nego što trošite i nemojte pribegavati tim sredstvima. Jedan me gospodin pitao šta ja mislim o tim glupostima, onda sam rekla, pa evo, vi ste upravo rekli šta vi mislite, znači ništa ne može preko noći da se postigne, potrebno je vreme, znamo kako smo dobijali salo, znači sad treba samo suprotno toga da radimo da ga izgubimo. Evo, dragi gledalci, to bi bilo još jedno izdanje emisije Naš gost. Naš gost je bila gospođa Biserka Šipka, vidjeli ste i sami, uspešna sportista, uspešna žena, uspešna poslovna žena, uspešna majka, uspešna domaćica i superlativu. Bilo nam je drago, a ako ste uživali sa nama i pratili naš program, želimo vam sve najbolje i ostanite i dalje u Talase Radio Duge, a mi se u ovoj istoj emisiji vidimo ponovo za 15 dana sa nekim drugim gostom. Hvala vam na pažnji i ostanite uz televiziju Duge.